Voilà. Tražili ste? Gledajte. Idemo. Prvo stavljam, naravno, prelaznu boju, koja je onako neka rozikasta. Posle idemo za nijansu tamniju boju, koja je onako neka movi boja. Nju idem u sam pregib. I sada ispod samog pregiba i blendam u sam pregib brown boju, koja je onako neki hladniji brown ton. I sad uzimam najtamniju brown, to je četvrtu boju po redu, i ubacujem je u sam kris, onako preciznije, sa preciznijom četkicom, i sve to naravno spajam blendajući. Sada radim cut kris, ali po prvi put ovako u krug, znači bukvalno samo sečem ovaj deo koji je u obliku kapka, kao što možete vidjeti na videu. Znači, bukvalno sam sa korektorom napravio oblik i posle prešao da taj prelaz intenziviran, prešao sa brown bojom koju sam stavljao u sam pregib i sve to naravno posle izblendao. Sad idemo na te sjajne boje sedefaste. Koristim četiri boje takođe, znači najsvetliju neku šampanjac na sredinu, onako malo zlačka. I sa krajeva stavljamo onako skoro kao boja rđe, znači i u unutrašnji i u spoljašnji ugao kapka. Nastavljamo na donji kapak, koristim onako ljubičastu boju. To blendam, ubacujem na vodenu liniju onako neku krem sedefastu boju. Idemo na korektor, naravno. Da, i ovde sve što vidite radim samo jednu polovinu lica, drugu ću van kamera, prosto da ne bi video trajao dugo. Sada setujemo, naravno, taj deo gde smo zaradili korektor. Malo blendam, to je spajam sa tim korektorom ispod očiju u donju senku, to je senku na ku. Zajebao kompjuter. Nešto se zakucava i zakucava i zakucava. Prelazimo na aligner, koji neće biti ništa onako nešto preterano dramatičan. Znači, gledat ću da to sve bude u okviru. Ove tamne senke. I samo ću mrvicu spojiti sa donjim kapkom. Znači, neću ići preko celog donjeg kapka. I nastavljamo sa maskarom. Na donje i gornje trepavice. Čistimo višak pudera. Stavljamo bronzer, naravno, da utoplimo lice. Malo konturisanja. Nije na odmet. Znači, ništa dramatično, ništa. Mislim da su oči dovoljno jake, da nema potrebe da i celo lice bude nešto ekstra jako. To jest, htio bih reći da akcenat ostane na očima. Sve to lepo izblendati. Malo rumenila. Malo hajlajtera. Trepavice, naravno bez trepavica. Nikako, ne nikako. I twist u ovom make-upu je da sam dodao par pramenčića na donje trepavice. Malo sam se pomučio, ali vredelo. Idemo na popunjavanje obeva. Ništa crazy, ništa napadno. Čisto samo da damo malo definiciju. Lepo sve to fiksirati sa maskarom za obrve.
malo highlighta ispod obrve. I završavamo sa usnama. Of course. Idemo sa olovkom, napravimo oblik. Ruž. I sve to izblendamo, gotovo, spojimo sa sjajem. Koji izgleda ovako. Pa, definitivno bi moglo da bude nešto za predstojeće praznike. Da li božićnu večeru ili novogodišnju noć. To je onako neki cut crease, ali ne onaj klasičan koji sam radio do sada, nego bukvalno u obliku kapka. Znači, bukvalno sam išao od do. Kao što ste imali priliku da vidite dok sam radio, ovaj nisam nešto mnogo odlazio, teo sam da se sve bude koncentrisano bukvalno u samom oku. I mislim da je sasvim fino ispalo. Malo sam ubacio i ovih trepavica u pramenčićima na donje, ne znam koliko možda se vidi. Ajde, zumbiraj. Neće. Možda će se vidjeti na fotografiji. I ova trepavica obožavam. Znači, upravo sam skinuo gomilu lepka s njih i nastavio da ih koristim, znači prelepe su. I ne znam, možda primetite da obreve nisam nešto jako. Znači, pokolno sam samo popunio praznine i, ovaj, i sa maskarom ih očešljao i koliko ih je maskara zadavnila, toliko sam ih zadavnila. I to bi bilo to. Nadam se da se sviđa ovaj makeup tutorial, znate proceduru. Ljubim vas i vidimo se u narednom tutorialu.